I Vojska Srbije i svi mi smo jako ponosni na Milicu Đekić, moju današnju gošću, pripadnicu Vojske Srbije. Dobro jutro ti želim i dobrodošla. Veliki podvig u subotu u mestu Lopatinci kod Kraljeva. Ti si bez razmišljanja skočila u vodu i spasila jedan život. Dobro jutro, bolje vas našla. Da, to se desilo u subotu i to što sam uradila, kao što sam rekla već nekoliko puta, ne vidim sebe nešto mnogo više u tome zato što smatram da bi to svako učinio. Ti smataš da bi to svako učinio, negde svi znamo da i ne bi bilo. Da li je to iz nekog straha, da li iz šoka zbog situacije kada vidimo da se neko davi ili gubi život i da njegov život zavisi od našeg, sigurno da nam je prva pomisao da mu pomognemo, ali zavisi da li je svako spreman, da li trezverno razmišlja u tom trenutku. Ti si u tom trenutku uradila sve najbolje. Mnogi kažu da si rizikovala sopstveni život. Znate kako, opet kažem ovo što ste vi sada rekli, kada vidite da se neko nalazi u toj nekoj situaciji, učinit ćete sve da pomognete, da ne razmišljate puno o posljedicama, šta može da se desi, već samo da pomognete toj nekoj osobi. Načelnik generalštaba, general Ljubiša Diković, je saopštio da si divan primer humanosti vojnika i pretpostavljam da ti ovakve neke izjave tvojih nadređenih jako znače. Naravno, kako ne znače. Hajde da nam prepričaš događaj, ili hoćeš? Hoću. Dakle, kao što smo rekli, to se desilo u subotu u Lopatnici kod Kraljeva. Posle obilnih padavina, taj potok je za vrlo kratko vreme pretvorio se u bujičnu reku. Gospođa koja se nalazila tu videla je panj koji se nalazio tu u vodi i ona je smatrala da treba da ga odgurne da ne bi se voda vraćala ka kući. Međutim, ona kada je prišla, kada je pokušavala da odgurne taj panj, ta bujica je ponela i nju i panj. Nju je to nosilo, pošto je jako brzo se sve to dešavalo, nju je to nosilo nekih 200-300 metara. Kada je ona upala, ja nisam videla taj trenutak, ali sam čula svog očuha koji je rekao da je žena upala u vodu. Istog trenutka sam istrčala, bila sam u papučama, izvela sam papuče i kažem vam, trčala sam nekih 200-300 metara koliko je ta bujica nosila i videla sam je na površini vode, znači videla sam i ruke i pokušavala je ona da izroni, ali mislim, nemoguće koliko god da ste dobar plivač, u toj bujici nema pomoći, upravo to. I kažem, samo smo bili, znači ja i moj očuh smo samo hteli da je stignemo, da je izvadimo iz te vode na bilo koji način. I moj očuh je također govorio je da pokušava da se uhvati za bilo šta. Kažemo, posle 200-300 metara ona je uhvatila se nekako za granu, za obalu i u tom trenutku smo već, znači to su sve sekunde u pitanju. Tada smo uskočili ja i moj očuh i izvadili smo iz vode. Ona je bila u šoku? Bila je u šoku. Mislim da možda tad trenutno nije ni bila svesna svega toga šta se desilo. Tek posle kada je prošlo neko vreme i kada se zamisliš šta je sve moglo da bude. Milice, si se ti zamislila šta je sve moglo da bude i kada si ti u pitanju, si ti bila svesna u šta si ušla? Iskreno, ne. Ni ti kao ni gospođa. Ne. Hvala Bogu, sve se sjajno završilo. Jeste se čule posle toga, videle? Da. Ona je bila u bolnici dva dana na posmatranju. Radili su i snimanja. Hvala Bogu, sve je u redu. Niti je bilo nekih krvarenja, niti nekih većih povreda. Žena je samo bila ugruvana, ali hvala Bogu, dobro je sada. Pratila si, pretpostavljam, sve ovo što se dešavalo na Tajlandu i ove sjajne spasioce koje su spasili 12 dečaka i njihove fudbalske trenere. I jedan od tih ronilaca izgubio život prvih dana već kada se to sve dešavalo. Jedan je i ronilac našeg porekla, jedan od spasilaca koji nam se javlja u program juče ujutru. I to su isto momci koji nisu razmišljali o posledicama, o svom životu, nego su spasavali neke mlade živote. Pa naravno, oni su također išli na to da spašavaju te mlade živote, a nisu razmišljali o sebi. Jer ne možeš da znaš šta će da se desi.
Kako je dosadašnja tvoja karijera tekla kao pripadnica Vojske Srbije? Mi volimo da gledamo seriju Vojna akademija, međutim neko ko zaista živi taj život kaže da je to blisko realnosti, onako u nekim segmentima, ali ipak je to serije, ipak je to onako... Naravno, ipak sve to serija, mislim, nema... Nije to baš tako, jel da? Nije to baš tako, ali ja već... Pa kako je, reci nam? Pa već 8 godina radim, kao, mislim, pripadnik sam Vojske Srbije 8 godina i zadovoljna sam svojim poslom, volim svoj posao. Kako se javila ta želja i ljubav? Znate kako? U kojim godinama? Kad sam bila srednja škola. Nekako sam, volela sam uniformu, svidjela mi se uniforma i kada je izašao taj konkurs, ja sam završila srednju školu 2009. 2010. je izašao konkurs na koji sam se prijavila bez razmišljanja. Nisam se nešto puno nadala da ću biti primljena, ali prijavila sam se, konkurisala sam i evo već 8 godina sam tu. Šta je, pored ove situacije o kojoj smo pričali, negde bila situacija koju ćeš da pamtiš ili izazov za ovih 8 godina karijere? Ono što ću pamtiti, pa isto kada sam počela da radim to 2010. kada je bio zemljotres u Kraljevu, to ću takođe pamtiti. Kakve su bile situacije? Pa pomagali smo stanovništvu u okolini Kraljeva, koje je bilo ugroženo od zemljotresa, gde su im... Stiže gospodin Marić. Milica imala toliku tremu. Imala je toliku tremu. Ja sam rekla, Milice, ne brini, držat će Marića, neće ući u studio. Gde je stolica za mene? Ja se izvinjam, gospodin Marić, evo stiže Makso, molim te. Jo, javiti, šta je ovo? Milica je bila toliko uplašena, bilo je lakše da skoči u vodu nego da dođe da gostuje u emisiji gde smo vi i ja. Pa ja ne znam. Zašto se ljudi mene boje? Ali ne boj se da skoči u vodu, jer spasi jedan život i zbog toga je bila sjajna gošća. Nije bolelo, jel da? Sjajno je prošlo. I ti si sjajna i mnogo ti hvala što si došla. Ja znam da je tebi ova medijska pažnja, da je tebi lakše da radiš svoj posao nego da gostuješ u emisijama, ali nama je značajno da te vidimo i da čujemo i da pomažemo svi zajedno, da imamo tu empatiju u sebi koliko ko može. Hvala najljepše, Milica, na gostovanju. Dobro jutro, gospodine Mariću. Dobro nam došli. Čas sam ovde, čas sam negde, drugde. Sad ćete napričati gde ste bili. Nastavljamo jutarnji program. To je tajna. Nema ovde tajni.